Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas spremamo pražena krilca. Prvo ćemo da napravimo smesu u koju ćemo da stavimo krilca pre prženja. Treba nam jedna kesa. A sad ćete da vidite i zašto. Sve ove začine ćemo da stavimo u kesu. Prvo ću da izrendam nekoliko čenova belog luka na sipu skroz. I ove ostatke slobodno ostavite u kesi. Stavljam malo više belog luka. Ukus je lepši kada ima više belog luka, a neće piletini ništa ukus da pokvari. Stavila sam recimo 4 čena belog luka. Samo da izvadim ovaj luk. E, tako. Sada dodajem 2 kašike kurkume. Jednu kašiku mlevene slatke paprike. Malo đumbira u prahu. Malo soli. Malo bibera. Malo čili sosa, da malo zaljuti ova krilca, i malo soja sosa. I sada u kesu ubacujem krilca kojima sam skinula kožu i presekla ih na pola. I sve to ubacujem u kesu. Vrlo jednostavan recept, a ukus na kraju ne možete ni da zamislite. E sada, zatvorimo ovu kesu. Ovo mi je super praktična stvar. I sve lepo ovako promešam da krilca lepo upiju sve ove začine. Ovo mi je super praktična stvar. Ne prljate ruke. A lepo, ravnomerno, svi začini se u kesi pomešaju. I lepo sve meso bude dovoljno začinjeno kako treba. Evo, meso nam je sada gotovo. Kako miriše, osjeća se kurkuma, đumbir, beli luk, božanstven miris. Samo sekund, oprem malo ruke. Pripremila sam u jednu posudu brašno. Ulje mi se već zagrelo. Mislim, taman je dovoljno vrelo da mogu krilce da pražim. I svako ovo krilce uvaljate u brašno i sipate u vrelo ulje. Krilca su gotova. Obavezno ih stavite na papirni ubrus. Kao što vidite, moraju naravno da puste malo ulja i taman će papirni ubrus da ih pokupi. A zbog kurkume, ovo ulje je žuto, žuto. Ali ukus je odličan, vidjet ćete. Mnogo jednostavan recept, zaista vredi. Da ne bi ova krilca bila sama, napravit ćemo i jedan fini sosić koji ćemo servirati uz njih. Imam grčki jogurt koji ću malo da posolim. Iscedit ću malo limuna i dodat ću malo sveže nane. Ako volite više nane, možete naravno da stavite više. Ja sam ljubitelj nane, tako da ću da stavim još malo. Nana mnogo lepo miriše. Ovo je sveža iz moje bašte. Ne morate mnogo sitno da bi osetili taj lepi ukus lista nane. Stavimo u ovaj sosić i sad ćemo samo lepo to sve da izmešamo. Samo
da probam ovaj sos, da vidim da li mi je dovoljno slan. Odličan je, baš kako treba. I onda uzmete jedno krilce, pa ovako lijepo umočite ovaj sos. Ovo, ljudi, morate da probate. Ovo je nešto fantastično. Izvolite.